Koliko će ova utakmica trajati, zaista je bilo svega, i futbola, i boksa, i vatrometa. Budelj. Udarac iz daljine i gol! Da li je to bio Čermes, to ćemo uskoro saznati. U svakom slučaju, sa velike udaljenosti, sa sigurno 30 metara, da vidimo to još jedan puta. Udarac sa 25-30 metara,